I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Vanile SMP. Da, to. Yeah! Ok ljudi, kao što vidite, trenutno se opet nalazimo na spawnu i više ne onog portala, ne znam gdje je nestao u biti. Ovo smo mi počeli ja i Purple raditi jednu banku. Ne znam hoće biti banka ili neki hotel, nemam pojma, vidit ćemo još. To moramo još završiti, bit će ogromno baš. I ne znam, ako ćemo to snimati, moram se sa njim dogovoriti da to snimimo ako budemo gradili. Mislim, gradit ćemo 100%, ali vidit ćemo snimati taj, pa onda staviti onako speed up. Ljudi, trenutno se kao što vidite nalazimo na spawnu i tu ima dosta shopova koje ja ne želim pokazivati. Idem ovim putem tu. Tu znači Purpla je tamo. Ovo je njegov shop, ovo je shop, nemam pojma koga. Tu isto malo ima shopa, tu je Purple, na primjer, tu možete kupiti. Da vidimo. Horse shop obnovljen, okej. Okay. Lead i tako to. Ne znam, horse, ovaj. Oh my god! Možete kupiti tamo, to jest oni igrači koji igraju mogu kupiti. Diamond horse armor i takve neke horse armor. Okej, okay, idemo tu popriječiti put, da ne idem skroz gore kod Purple. Ok ljudi, znači, ja sam baš dosta toga stvari tamo u bazi našoj napravio, napravio sam kuću i tako to neke stvari, znači vidjet ćete i sami sad, čim se vratim, what the fuck, de šta je ovo, ko je ovo tu stavio, Marko baš ljiva, wow. Ok ljudi, približavamo se bazi i to je naša baza, to jest moja baza, ok, wow, ovo je ne, what? Ovo je nešto novo, ovo nisam ja stavljao. Ovo je nešto novo, samo malo. To je muška stvar, okej, nebitno. Da vidimo. Za moga drogiranog noju od Dinoxa, da vidimo. Oh my god, ovo je vjerovatno neki poklon, mislim da, poklon. Oh! Oh, what? Okej, ja ću ovo pokupit. Noja Games, droga najbolja, Diamond. What the fuck, hvala ti puno Dinoxe na ovom preljepom poklonu, stvarno. Okej, idemo, what the fuck? What? Šta ko? Sis. Oh my god, moram ovo maknut pa se vraćam. LOL. Ovo je neko pranko koliko ja vidim. To nije lijepo. Zamislite da vas neko pranka, šalim se, ajde, neću. Neću puno dramit o tom, what the fuck. Ona je kiša. I meni sad upol snimanja krene kiša padat. Znači, bože. Evo kao što vidite, ovdje sam kupio od Purple Diamond Horse Armor. Ovdje živi Noin brat blizanac zvan Kabel. Noa ka... Oh my god, Marko, ubit ću te. Ok, tu je moj konj i tu sam mu dao lead. Do ne veze, tu nema leada, ali do ne veze. Ovo je naš tu farm, znači imamo zečeva, tu ih moram baš... Bilo ih je dosta pa sam ih poubio. Ovdje su kokoši i to par zečeva unutra, ne znam zašto, ali izgleda sve vole. To je ovaj, žnje farma. Ovdje je enchanting knjige koje mogu enchantati za 30 levela. To je ono najveće, ali... Nether portal i to, super je to. Tamo imam sugar neku farmu. Ok, tu imam nešto svašta u čestovima, to je kao otpad neki što mi ne treba baš puno. Ali unutra je svo ono blago koje ja posjedujem. Faca. Da, baš nemam puno toga, bio sam u majnu jučer skoro 2 sata pa sam onda sve to izmajno. To jest ne sve to ovih diamond da sam puno našao. Pošto imam ovu Fortune 3 pickaxe od... X marka, ali moram joj staviti Unbreaking 3 barem. To jest, da, Unbreaking 3. da se ne raspadne. Tu sam stavio ove gljive, nemam pojma zašto. Ko je ovo radio? Joj, Dinox. Ne znam je li to on bio, ali nije mi baš lijepo. Ok, oh my god, ovo se sad mora. To sam ja posadio ove gljive. Ovaj. Ok, tamo sam prodao, ne znam jeste gledali od Purple epizodu. Njem sam prodao bio zemljište, to jest. On se naselio ovdje, ali nije koliko ja vidim još ništa radio. Tu je bio onaj Johnny Style. Tamo su oni njegovi Hawaii koliko se ja sjećam. Ok, da. Ništa ljudi, to je to samo.
Ok, ovo je zauzeto na agenciji, te da. Ovdje vamo će biti, ne znam stvarno šta, ali... Evo, predložite mi šta ovdje da stavim. Mislio sam da isto bude neka farma, ali... Ne, dosta mi je farmi, ne trebam, ja mislim. I tako da, eto ljudi, ja mislim da je to. Malo sam ovako pokazao šta se događa na serveru. Bit će uskoro još jedna epizoda. Gdje ćemo nešto raditi, vjerovatno opet ići u mine, to jest nisam još ni u klipu išao u mine, nek sam išao ovako izvan kamere. To je moj neki mine mali, to jest veliki, zato što je radio sam strip minanje, ako se tako kaže, mislim da. Tako da eto ljudi, u sljedećoj epizodi nešto ćemo graditi ili ćemo ići u mine. Može čak bude epizoda sa purplom ili razorom, nemam pojma, vidit ćemo. Tako da eto ljudi, to je to za epizodu, ako ste uživali, like, share, subscribe. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!